i smatrate da je to neka prošlost koja nije važna. Ali kao što smo juče rekli, ništa se ne dešava preko noći i sve to što nas danas iznenađuje je imalo neki period inkubacije, razvoja, sazrevanja, pa sad i rađanja. Tako da bi razumeli neke prilike koje se danas dešavaju na Bliskom istoku, oko Jerusalima i u Jerusalimu i u toj svetoj zemlji, moramo razumeti svrhu, cilj i šta je sve iza toga i da bi razumeli sva ta dešavanja na možda ispravan način. Juče smo malo razgovarali o tom jevrejskom Jerusalimu i rekli smo da je Biblija došla kod nas ili je data nama kroz zapise određenih događaja i ne bi verovali koliko se sve vrti oko tog grada Jerusalima. I juče smo dali jedan istorijski presek, ja se neću vraćati na sve, spomenut ću samo neke informacije koje sam juče spomenuo, pa ćemo nastaviti dalje, tu gde smo stali. Sad, Biblija je skup nekoliko događaja, važnih događaja, ima ih 7 ili 8, i ako razumemo tih 7 događaja, možemo da sklopimo jednu biblijsku sliku. I to je jako važno da bi razumeli o čemu je Biblija. Ja znam da vi imate razna pitanja i juče kad smo sedeli za stolom, mnogi mi postavljaju razna pitanja. Da bi odgovorili na ta pitanja koje imate, vi morate znati širu sliku. I onda sva ta pitanja koje imate imaju svoju svrhu i svoj smisao. Ali ako čupkate ovde pitanje, ovde ovo, onda ono, a ne znate o čemu je zapravo Biblija, onda ta pitanja su za vas najvažnija. A nekada ta pitanja i nisu toliko važna koliko mi mislimo da su važna. I zato je dobro da razumemo, da se onako odmaknemo i da vidimo čitavu istoriju Božjeg naroda od početka do kraja. Da vidimo gde se mi tu nalazimo i šta trebamo raditi sa svojim životom da bi u tu sliku, od te slike zapravo i mi imali neke koristi. Tako da Biblija počinje zapisom u Edenskom vrtu, stvaranjem sveta, i tu učimo da je Bog stvorio čoveka za odnose i da je čovek odlučio da živi nezavisno od Boga. Božja inicijativa je bila da dođe kod čoveka i da mu postavi to ključno pitanje: gde si ti u odnosu na mene i zašto si odlučio da živiš nezavisno od mene? Ono što se desilo tu u Edenskom vrtu, pojavio se greh i ta nezavisnost od Boga u Bibliji se naziva grehom i taj greh ne menja Božji odnos prema nama. Bog nas i dalje voli isto kao i uvek. Mi ne možemo napraviti ništa da bi nas Bog odbacio. Odluka o njegovoj ljubavi prema nama je njegova odluka i mi ne možemo uticati na to svojim životom ili delovanjem. Znači mi svojim izborima odlučujemo da bežimo od njega. I čitava naša istorija ljudskog roda je bežanje od Boga. A Bog je uvek isti i nikad se ne menja. U Novom Zavetu njegova ljubav prema nama se zove nezaslužena data ljubav, agape. I to je kada vaše dete dođe k vama i sada nije zaslužilo da ga volite, zaslužilo je neku kaznu zbog stvari koje je uradilo, ali mi odlučujemo ne da ga kaznimo, nego da ga prihvatimo i da ga volimo. I onda ono kaže: pa šta je ovo? I mi njemu dajemo nešto što nije zaslužilo. Bog i vas i mene voli nezasluženo. Naravno, on ne trpi naše grehove, naše zlo i s tim se ne slaže, ali kao bića nas prihvata i voli. Takve kakve jesmo i pokušava svojom snagom da nam pomogne da se oslobodimo tih loših stvari. To se desilo u Edenskom vrtu, gde smo učili da je greh lična stvar. Međutim, kada smo otišli u Egipat, Božji narod iz Egipta, iz Edenskog vrta, stvar dolazi do Egipta, i kada dođemo do Egipta vidimo da je Egipt sistem zla, zlo se organizovalo, više nije lično, sada je društveno, imamo društveni problem da jedan narod, Egipatska imperija, ugnjetava drugi narod, jevrejski, Božji narod. I sada imate problem na društvenom nivou i sada narod pati. Ne pati zbog ličnog izbora, nego zbog toga što se greh organizovao, stvorio je sistemsko i strukturno zlo. I tu borave 400 godina u tom sistemu i Bog čuje njihovu viku, čuje njihov vapaj i plač i kaže: ja nisam ravnodušan prema patnji, ne volim patnju i ja ću nešto po ovom pitanju uraditi. Ja ću vas zaštititi i osloboditi iz tog sistemskog i strukturnog zla, greha društvenog,
i zlostavljanje koje trpite. I dešavaju se čuda, Bog izvodi taj svoj narod, koji je bio nekoliko miliona, kroz more i dovodi pod planinu Sinaj, u pustinju. I tu Bog od tih robova pravi kulturu, pravi naciju i kaže, više vas neće definisati prošlost, od sada ćete biti carsko sveštenstvo, narod koji će imati poreklo u meni, ja sam vas izabrao i vi ćete biti kanali preko kojih ću ja govoriti drugima o Bogu. Ja ću vas blagosloviti, počet će da vam rađa, promenit će se prilike vašeg života i te blagoslove koje vam dajem, vi ćete deliti sa drugima. I tako ćete vi postati vest za sve druge. I onda on, stvarajući tu naciju ovde pod Sinajom, pravi suprotnost sistemskom i strukturnom zlu, govoreći, postavit ću naciju na drugačijim principima i vrednostima da se pokaže svetu da se može živeti i drugačije, po drugačijim vrednostima. Da carstvo ne počiva na ugnjetavanju. Ako sam ja neko, ja neću ugnjetavati drugog da bi ga iskoristio. Ako sam ja neko, ja ću zbog toga što sam neko pomagati drugome da i on bude blagosloven. Druga stvar, na drugi način Bog uči svoj narod da blagoslovi koje oni imaju nisu samo za njih, nego sa blagoslovima se treba deliti. To je ono pitanje koje je neko danas postavio pre mene, a to je ko još od tvoje religije ima koristi sem tebe? Ko još od tvoje religije koju ti veruješ i živiš ima koristi od tebe? Religija ne treba da bude sredstvo svađe, prekora, napadanja. Religija treba da bude blagoslov. Ako neko u mojoj porodici je veliki hrišćanin, od toga i ja treba da imam korist. On je hrišćanin ne samo za sebe, nego i zbog mene. Možete to da prihvatite. To je Bog učio narod u pustinji. Rekavši, to što imaš treba da se deliš. I ne treba nikada da zaboraviš ko si bio, gde si bio i šta se sa tobom desilo. I oni su to učili ovde. I kada su došli kod sveštenika, oni su ispovedali, bio sam siromah Sirin, ništa nisam imao, ali Bog je čuo moj vapaj, Bog je uradio nešto u mom životu, izbavio me iz te nevolje i zato sam ja danas blagosloven. I zato što sam ja danas blagosloven, ja vraćam i zahvaljujem se Bogu darovima. Jer od mojih blagoslova treba da ima i neko drugi blagoslov. I onda su oni sa Sinaja otišli u Jerusalim. Osnovali su to svoje carstvo, tu svoju priču, postali su carsko sveštenstvo, postali su drugačiji narod, poseban, sved narod. I tu imamo jednu sliku, menjali su se carevi. Bio je prvo Saul, pa je bio David, pa je došao Solomon koji je bio jedan od najjačih careva i za njegovo vreme je carstvo doživelo procvat, Jerusalim je postao ključni grad, ne samo da je postao ključni grad, nego su mnogi dolazili, ovo što je Bog njima ovde rekao da će oni biti vest, ovde se pokazalo. Mnogi iz drugih naroda su dolazili u Jerusalim da vide bogatstvo, da vide mudrost i da vide kako Bog upravlja jednim carstvom. I tako smo čitali o carici Savskoj, koja je slika jedne takve posete, koja je došla iz Afrike sa konvojem raznih poklona caru Solomonu. Htela je da ga ispita, htela je s njim da razgovara, htela je svojim očima da se uveri u tu lepotu i mudrost i Božje vodstvo. I onda mu je rekla jednu važnu rečenicu, tu rečenicu koju je Bog ovde učio taj narod, gde je učinio zavet sa njima, rekavši mu, Gospod te je postavio carem da sudiš pravdu i deliš pravicu. U tvom carstvu više nikada neće biti sistemskog i strukturnog zla koje će ugnjetavati onoga koji se pati. Ti ćeš imati osjećaj jer si moj kad neko pati, kad je neko zlostavljan i delit ćeš pravdu. Fantastično. I ja sam to videla, kaže ona. I onda kaže, blagosloveni su tvoji podanici, blagosloveni su sluge tvoje, koji mogu da imaju takvog cara, koji ima osjećaj za to, koji čuje i koji ih poučava mudrošću Božjom. Kakvo svedočanstvo jedne neznabožačke carice koja je dala takvo priznanje jednom caru iza koga je Bog stajao, bar je trebao da stoji svojom filozofijom, svojim vrednostima i oni su postali vest. I to je bilo fantastično. Međutim, kasnije otkrivamo da to i nije bilo sve tako sjajno kao što je carica videla, da se iza kulisa
dešavale razne stvari, da car Solomon je zapravo postao novi faraon, da on nije bio car kako je Bog zamislio da treba da bude, da sudi pravdu i deli pravicu, nego je on iskorišćavao neznabožečke narode da grade njemu dom, ali i Božji hram. Gradio je Božji hram sa robovima, Bogu koji ne voli ropstvo. I zbog toga, rekli smo, čim su se pojavili carevi, pojavili su se i proroci, i ti proroci su dolazili i pokušavali su da taj način života u tom Jerusalimu poprave, ali se nije moglo. Jednom došao jedan prorok koji se zvao Amos kod cara i počeo je da mu govori stvari koje car nije voleo da čuje. I onda su mu rekli, kako ti sebi dozvoljavaš da uđeš u sam centar moći, u carski dvor, ti si seljak i ovakve stvari ne možeš da govoriš caru, kažu carevi dvorani. On ne želi da čuje takve reči, a Amos je reći na to, ja nisam prorok, niti sam sin proroka, ja sam bio pastir, ali me je Bog pozvao i rekao mi da idem kod cara i da mu objavim vest, da se stvari u njegovom carstvu moraju promeniti. I dok su oni trebalo da stvaraju carstvo pravde i pravednosti, oni su stvarali carstvo komfora, stvarali su kuće od slonovače, bogatili su se i kada se desio neki problem ili nešto, oni su prema tom problemu bili ravnodušni. Kada su ugnjetavani, udovice, bolesni, nevoljni, patili i pokušavali da ostvare svoja prava, oni za njih nisu marili. I Bog šalje jednog proroka, drugog proroka, trećeg proroka, a kada su oni proroke ignorisali, a vesti koje su proroci imali su odbacili, krik ugnjetavanih nisu čuli i na svoj događaj su zaboravili ko su bili, odakle su izašli i šta sada imaju. Sada imaju moć, sada su postali neko, postali su bolji od drugih i to je trebao da bude dokaz da je Bog na njihovoj strani, ali Bog će sada pokazati jednu istinu da na njihovoj strani nije. I tada se desilo jedan vrhunac kada su proroke počeli da ubijaju. Kako su proroci dolazili, i zato u Bibliji imate proroke, velike i male, koji imaju razdoblja, ja se neću o tome danas baviti, možda sam to govorio prošle godine, koji prorok je bio za koje carstvo, s kojim carom, u koje vreme, koja je bila njegova poruka i tako dalje. I onda dolazi jedan nemili događaj, jedan rezultat koji pokazuje da Bog nije na njihovoj strani, oni će otići u Vavilon. I njihovo carstvo, ležernosti i komfora je palo, se zaustavilo. I sada odlaze u Vavilon. I na kraju mi se čini da su tamo gde su bili na početku. A gde su bili na početku? U ropstvu. I sada Vavilon je opet slika ropstva. I 605. godine idu u Vavilon, dolazi Navuhodonosor, spaljuje onaj grad o kome smo juče pričali, onaj bogati, veliki Jerusalim, sa ogromnim količinom zlata, srebra i bogatstva, dragog kamenja, i sve je to odneo u Vavilon. Spalio je grad, srušio je hram i u 3 talasa oni idu u Vavilon. I tamo u Vavilonu pišu u Psalmu 137. da plaču, kukaju i razmišljaju. Kako nam se ovo moglo desiti? Kako nam se ovo moglo desiti? I gde su sada? Sada su tamo gde su bili na početku, u ropstvu. E sada kada pogledamo ovu sliku koju imamo ispred nas, kao događaj Biblije, koji ima svoj početak u Edenskom vrtu, u stvaranju, pa preko ropstva, pa preko zaveta sa Bogom, pa preko bogatstva i onda opet pad, to nije samo slika Božjeg naroda. To može da bude slika ljudskog iskustva sa Bogom. To može biti i tvoja slika. I sad je samo pitanje za tebe i mene. Gde se ja nalazim u ovim zapisima Svetog pisma? Da li se ja nalazim u stvaranju, gde Bog postavlja meni lično pitanje gde si ti u odnosu na mene? Jesi izgubljen? Jesi odlučio da živiš nezavisno? Da znaš, taj tvoj život će te ubiti. Meni to ništa ne znači. To neće promeniti mene. Ali tvoje odluke kao rak će te jednog dana pojesti. Ili si ti odlučio da se predaš Bogu, pa si doživeo neki Egipat i zato što si doneo tu odluku sistemsko i strukturno zlo te pritiska, ne da ti da dišeš.
I sada plačeš i vapiš Bogu i kažeš, Bože, izbavi me iz svega ovoga. I Bog je čuo tvoj vapaj i kazao, ja nisam ravnodušan kada neko pati. Ja ne volim da si u sistemskom i strukturnom zlu. Suze su dragoceni materijal koji natapa zemlju. Ja ću te izbaviti. I ti si možda izašao iz tog sistemskog i strukturnog zla i sada se nalaziš na Sinaju. Sada sklapaš zavet sa Bogom, sada si radosnan jer te Bog vodi. I Bog kaže, ne brini se, ja ću te blagosloviti. I možda imaš blagoslove. I sada si počeo da primaš i osnovao si svoje carstvo, negde u Jerusalimu. I u tom carstvu ti dobro ide. Sve ide super. Ali velika opasnost u tvom carstvu jeste da padneš zbog bogatstva koje ti Bog dao. Kada ćeš pasti? Ako ne budeš imao sens ili osjećaj za one koji pate. I možda si danas prošao jednu Golgotu, pao si pod uticaj, stvorio carstvo komfora i ležernosti i sada si u Vavilonu. Sada si dotakao dno života. Sada si dole. I sada si tužan. I pitaš se, kako je moguće da si u životu prošao sve te cikluse odnosa sa Bogom i sada si pao? Kako iz ovoga da izađeš dalje? Šta će se dalje desiti? Tako da, gde si ti na ovoj slici? U kom događaju? Razmisli, kude ideš? Gde želiš da budeš? To je iskustvo ljudsko hodanje sa Bogom. Otišli su u Vavilon i tamo Psalam 137. Kao da je to bilo neko beznačajno iznanstvo. Ono uopšte nije trebalo da se desi. I tamo, kaže u Psalmu 137. Na vodama vavilonskim smo sedeli, plakali smo i sećali smo se Jerusalima. O vrbama sred njega smo vešali harfe svoje. A oni koji nas zarobiše su tražili da im pevamo i koji nas oboriše su tražili da budemo veseli. I kaže, pevajte nam pesmu jerusalimsku. A mi smo odgovarali, kako ćemo pevati pesmu Gospodnju kada smo u tuđoj zemlji? Tužna jedna slika. Ako zaboravimo tebe, kažu oni, Jerusalime, neka nas zaboravi desnica tvoja. Neka prione jezik moj za usta moja, a ako tebe ne zapamtim, ako se ne držim Jerusalima, svrh veselja svoga. U Vavilonu tuga, plač. Sećaju se šta su imali, a šta su izgubili. Izgubili su svoj san. Izgubili su sve ono što je Bog za njih zamislio. Ovo pokazuje da događaj o jevrejskom Jerusalimu završava plačem. Onaj centralni grad, Jevreji dan danas smatraju da je zapravo Jerusalim zenica čitave Vasiljene. Imate knjige koje o tome pišu. Zenica Vasiljene znači da je Jerusalim centar sveta, da se oko njega sve vrti. I sada u Vavilonu plaču i kažu, kako smo izgubili zenicu? Kako je moglo to da nam se desi? Šta su oni zapravo izgubili? I zašto je tako tuga velika? Izgubili su 3 stvari. Prvu stvar, izgubili su intimni odnos sa Bogom. Vi znate da na Sinaju, kad su sklopili zavet sa Bogom, Bog im je rekao, vi ćete biti carsko sveštenstvo i narod svet. Vi ćete imati jednu posebnu ulogu u ovom svetu, jedan poseban odnos sa mnom. Preko vas ja ću drugima govoriti. Niko neće biti kao vi. Tesan odnos sa njim. Bog će govoriti, bit će njihov vođa i oni će biti njegov narod. I kaže, Bog, mi ćemo zajedno pokazati svetu da se može živjeti i drugačije. Da ne mora carstvo biti zasnovano na ugnjetavanju, na iskorišćavanju. Da carstvo može biti zasnovano na ljubavi i da se može živjeti tako. I vi ćete pomagati drugima. Vi ćete upotrebljavati svoju moć, ne da ponizite, nego da uzvišite. To mi je divno u Starom Zavetu. Bog uči svoj narod da podižu, ne da ugnjetavaju. Bog uči crkve danas da crkva treba da bude za prosperitet u društvu gde nalazi. A ako ovdje postoji jedna crkva, ili 2 ili 3, kavadarci treba da cvetaju. Zašto? Jer ovdje postoje ljudi koji su pozvani da svojim blagoslovima podižu, a ne da ugnjetavaju, da napadaju i tako dalje. U crkvi za to nema mesta. I oni su to izgubili. Izgubili su taj intimni odnos sa Bogom, koji je bio privilegija samo njih.
Izgubili su institucije. Kada je došla carica Savska, šta je rekla? Kakve kuće vi imate? Kakve haljine? Kakav hram? Kakve žrtve? Jesmo čitali ono juče? Ne samo da je imao svoju ogromnu palatu koju se divio, viseće vrtove i tako dalje. Ne samo da je imao hram Bogu živom napravljen koji je imao tone i tone zlata, srebra, kedra i dragog kamenja. Pa to je za njih bio ključ. I obično kada se narodi sele ili našeljavaju nove prostore, znate šta prvo grade? Institucije. Jer kada imaju institucije, onda će on pustiti tamo korenje. Koje institucije se najčešće grade? Prvo ide škola, pa ide crkva, pa ide štamparija. To mora da se uspostavi sistem, institucije i onda te institucije drže taj narod da će ovde biti. I tako su oni došli u Jerusalim, sagradili institucije, hram, carstvo i bili su vrlo cenjeni, vrlo poštovani. Juče smo o tome govorili. Vrlo su važni bili partneri geopolitički na karti sveta. Znači, vrlo značajna nacija. I ljudi su se oko njih, zapravo carstva, vrtela, jer je Solomon bio toliko inteligentan da je znao jako dobro da trguje sa raznim stvarima, a na kraju i sa onim najunosnijim poslom, a to je bilo naoružanje. Znači, vrlo važna geopolitička sila i to su izgubili. Hram je srušen, carstvo je oboreno, zidine su pale, ona 3 utvrđenja vojna su sravljeni do zemlje i oni su nestali. A institucije su bili simboli njihovog carstva. Snažno sredstvo preko koga su širili vest. To je bio njihov identitet. I treća stvar koju su izgubili, koja je bila i najgora i koja ih je i dovela do pada, a to je moć i bogatstvo. To je bio uzrok njihovih svih problema. Biti moćan i bogat nije pogrešno. Ali ako to moć i bogatstvo upotrebljavaš samo za sebe, onda je to problem. Onda je to problem. I sada su izgubili sve. Neki drugi su uzeli njihovo bogatstvo, odneli ih u ropstvo i sada nemaju ništa. Rezultat svega toga je ropstvo, ugnjetavanje u tuđoj zemlji, pod tuđim carem, u Vavilonu. Njihov događaj se završava ćutanjem, to je jako važno. Događaj u Jerusalimu se ne završava samo plačem, već i ćutanjem. Nastala je tišina. Tišina. To smo imali, a sada nemamo. Znate, jer vam se desilo to u životu u nekom trenutku kada se neke stvari dese, a ono tišina. Ne znate šta biste rekli. I ta tišina je tako glasna. Tako puno govori ta tišina. Nastala je tišina. Nastala je patnja i nastala je sramota. Zar mi, koje je Bog tako sjajno izveo iz egipatskog ropstva? Svi su se plašili, okolni narodi, jer su čuli kako ih je Bog izveo iz Egipta. I zar mi, takvi, da nas Bog odsa? Tišina, sramota. Da li ih je Bog izneverio? To su se oni pitali. Jer greška kod nas ili kod njega? Jer smo mi pogrešili ili nas je on izneverio? Gde je greška? Kada propadnete jednom u životu, šta ćete se pitati? Jer je greška sistem u koji ste upali ili ste vi povlačili loše odluke ili je neko treći kriv? Gde je greška? I to se oni pitaju. I treća stvar, trude se da zamisle. Trude se nekako da u tom jadu, tugi i ćutanju vide budućnost. I pitaju se, hoćemo li u ropstvu ostati večno ili ćemo dobiti novu priliku? Hoćemo li tu ostati večno kao naši praoci koji su se mučili u Egiptu ili će Bog napraviti novi izlazak? Šta mislite, šta će se desiti? Hoće ostati u Vavilonu zauvek ili će im Bog dati novu šansu? Daće im novu šansu. I pogledajte sad kako je to izgledalo. Šta bi bilo kada bismo dobili još jednu priliku? I pogledajte sada, 1025. godine, krunisanje cara Saula. Kad su otišli u vavilonsko ropstvo, bila je 605. godina kada je car Navuhodonosor došao
i spalio Jerusalim. I od tih 1025. godine kada su krunisali Saula, pa do 605. godine kada su otišli u Vavilonsko ropstvo, prošlo je 420 godina njihove monarhije. 420 godina uspona i doživjeli su procvat za vreme Solomona. Penjali su se i postali su važni igrači na mapi sveta. 420 godina monarhije. 70 godina ropstva. Od 605. godine u ropstvu vavilonskom će biti 70 godina. I 536. godine car Kir će dati zapovest da mogu da se vrate u Jerusalim. Da li zapažate kako ih Bog uči? Bog podiže neznabožačke careve da bi ih naučio lekciju. Bog podiže Navuhodonosora koji će sravniti, opljačkati, uništiti, pobiti. A onda, da bi se vratili, Bog podiže neznabožačkog cara Kira da bi ih vratio u ropstvo. Kako Bog upravlja ovu istoriju? Ne samo preko svog naroda, nekada i preko nekih drugih. I to sve ukupno, od početka do kraja, od 1025. kada su osnovali monarhiju do 536. brojimo 490 godina. Jedan događaj koji je imao svoj procvat, a zatim 605. pad, pa odlazak u ropstvo, period ćutanja, pokajanja i plača. Kada bismo dobili novu šansu? Da li neko zna zašto su bili 70 godina u ropstvu? Zašto je bilo baš 70 godina? Kako? Blizu si. Pogledajte, kad se 420 podeli sa 7, koliko dobijemo perioda? Bog ih je u Starom Zavetu učio ovako. 6 godina ćete iskorištavati zemlju. 7. godina je oprosna godina. I svake 7. godine vaše njive neće rađati. Njive će biti prazne, pa odmarat će. Ali oni nisu poslušali. I oni su 420 godina iskorištavali zemlju za njihovo dobro. I zato što i zemlja nije imala odmora kada su oni vladali obećanom zemljom. Bog je rekao, sada ću vam dati 70 godina da bi zemlja, koliko niste dali odmora za tih 420 godina, imala odmor. I to će biti 70. I oni su mogli da izračunaju koliko će zemlja biti pusta, da se odmori, jer su 420 godina iskorištavali. Razumete kako je Bog divan? Kakav je to sistem? 70 godina, zato što zemlja nije imala odmora, zato idu u ropstvo. Jer vaše njive rađaju svake 7. godine ili idete onim planom biblijskim. Možda bi trebalo da promislite o tome. Naravno, mi nismo Jevreji. Svaka 7. godina i 70 godina idu u ropstvo. Da se zemlja odmori. Između ostalog, da se zemlja odmori. Kako bi izgledalo da dobijemo novu šansu? I 536. godine dobijaju novu šansu. Ali ovdje je vrlo interesantno. Tu se pojavljuje jedan prorok dok su bili u Vavilonu koji se zove kako? Danilo. Jer pratite priliku Danila. Jeste čitali knjigu proroka Danila? Ima 12 poglavlja. I u jednom trenutku Danilo se moli Bogu. On je bio jedan mladić koji je bio u tom ropstvu i kaže, čita on i čita Jeremiju. I kaže, wow, bliži se, pa čovječe, mi ćemo dobiti, bliži se 70 godina. On je shvatio iz knjige proroka Jeremija. I onda se moli i kaže, mislim da je 3. poglavlje ili ne znam koje, 4. I on kaže, Gospode, ako ćeš gledati na nas, mi nikakve pouke ovdje nismo izvukli. Mi smo isti narod koji smo i bili. Mi plačemo i kukamo i mislimo, ti si nas izneverio. Ali nemoj gledati na nas, nego zbog sebe, kada bi nam dao novu šansu. Možda bi sada nova prilika bila da mi ponovo uradimo priču, ali na drugačiji način.
Zamislite, zato postoji knjiga proroka Danila. Da ohrabri svoj narod, da je Bog živi Bog i da ih nije ostavio i da će ih ponovo izvesti. Da će biti novi izlazak iz ropstva. Zapamtite, novi izlazak. Ako će biti novi izlazak, bit će i novi zavet. Ako će biti novi zavet, bit će i novi Mojsije. Jer Mojsije je vodio prvi izlazak. Ako će biti novi Mojsije, bit će onda novi Solomun. Ako će biti novi Solomun, onda će biti i novi Jerusalim. Razumete? Znači, priča ide isto tako. I sada, 536. car Kir daje naredbu i oni se vraćaju. I znate šta je ovdje bilo strašno? 536. godine su se vratili, ali jako malo naroda se vratilo. Njima je bilo dobro u Vavilonu. Asimilirali su se. I sada, kada se vraćaju, oni shvataju da nijedan sveštenik nije sa njima. Kako će sad sazidati novi Jerusalim i novi hram, novu instituciju, a nemaju ni jednog sveštenika? Svi sveštenici su promenili su zanimanje u Vavilonu, jer više nije postojala institucija hrama, nisu imali gde da rade, nisu imali od čega da žive, jer kada se delila zemlja, levitsko pleme nije dobilo ni jedno parče zemlje. Oni su trebali da žive od blagoslova onih koji donose. I kad su otišli u Vavilon, leviti su imali od čega da žive. I pošto nisu imali od čega da žive, ostali su zanatlije, jer više nema blagoslova, nema darova. I sada kada se vraćaju u Jerusalim, nema sveštenika. Kako nema sveštenika? Nema ko da vodi. A uvijek je na čelu ekspedicija bivao i neki sveštenik. I vi pogledate sve oboje naroda koji su se dešavali na ovim prostorima, uvek je tu bio vladar i pop. Išli su zajedno. Kad su došli, prvo se gradila hram, crkva, zatim se gradila škola, zatim se gradio vladičin dom i sve ostalo oko njega. I sada nema sveštenika. I njima je trebalo 90 godina da počnu da zidaju hram. I imali su non stop neke upadice. I non stop su imali napade. I 457. posle tih 90 godina dolazi Artakserksov dekret koji im daje na značaju, gde je Nemija pisao i molio da Artaksers da značaj. I 457. Artaksers daje svoj dekret i daje značaj i potvrđuje i daje im određenu autonomiju i slobodu i brani ih i oni nastavljaju da grade hram. I od 457. godine Bog će im dati još 7 puta 70 godina koliko je zemlja obnarala. I imaće svoje carstvo, novu šansu, 490 godina sledećih. Kada će se tih 490 godina završiti? Kada? 34. godine. Šta se desilo 34. godine? Da li je Stefan? 27. godine Hristos će krenuti da radi, 31. godine će biti krunisan. Šta će se desiti, razapet? Šta će se desiti kada se Hristos razapne u hramu? I se sećate šta se desilo kada je Hristos izdahnuo na krstu? Zavesa se pocepala. Šta to znači? To je jako važno ako hoćete da razumete priču o trećem hramu danas. Zavesa se pocepala, a iza zavese je bila šekina ili slava Božja. Od tog trenutka slava Božja je nestala i hram je izgubio svu svoju moć. I 34. godine je završeno, Izrael je izgubio svoju titulu izabranog naroda. I tada je njihovo carstvo palo. 34. godine, kada je Stefan kamenisan. U poslednje nedelji krenuće Mesija i u pola nedelje, to je zapravo ovih 7 godina, će biti žrtvovani. 34. godine Izrael gubi status izabranog naroda. 70. godine, to je posle ovoga, će doći Rimljani i spalit će i srušit će Jerusalim. Ponovo. 70. godine Jerusalim će ponovo pasti. Pao je kod Navuhodonosora 605. i pao je 70. godine. I tada je u Mateju zapisano
poruka hrišćanima koju je Hristos rekao, a kada vidite da se dešava u Jerusalimu, imat ćete jedan trenutak kada ćete moći da napustite Jerusalim i odete iz grada i spasite svoje život. Istorija. Teološko vrednovanje. Tako da, vraćamo se dalje. Oni su u Vavilonu, na vodama vavilonskim, sede i plaču i shvataju da je bespotrebno što su bili ovdje. Kako će izgledati priča dalje? Setimo se katedrale. Šta se može dalje desiti? Mogu imati novi izlazak, može biti novi zavet, može biti novi Jerusalim. Može biti nova priča i tako dalje. Hajde da vidimo kako će to ići. Na rekama vavilonskim sede i plaču i kaju se. Sanjaju u tom novom svetu. Da li ste već čuli nekada ovaj stih? Isaija 40:34, gde kaže ovako: ali koji se nadaju Gospodu, dobijaju novu snagu i podižu se na krilima kao orlovi. Trče i ne sustaju, hode i ne more se. Jeste čuli da ih je Bog vodio na krilima kao orlove? To je priča o čemu? O izlasku iz egipatskog ropstva. Tako je. Oni kažu, kada smo izlazili iz Egipta, činilo nam se da smo kao u snu. Bog nas je kao piliće okupio i poveo. I sada ista slika, to je slika izlaska, to je slika koju Bog upotrebljava da objasni šta se desilo prilikom izlaska. I to Isaija 40. poglavlje zapravo govori ne o izlasku iz Egipta, nego govori o izlasku iz vavilonskog ropstva. I ovo je slika novog izlaska koji će se desiti. Tu kao da nam govori, ništa nas ne može zaustaviti. Bog je čuo naš poziv, naš plač. A kad god se pojavi plač, to se desilo u Vavilonu, plač otvara novi događaj. Jesmo rekli to? Kada su vapili u Egiptu, Bog je rekao, ja nisam ravnodušan. I sada opet plaču i opet se kaju i to je početak novog Božjeg delovanja. I kada ljudi plaču i vapo i viču, Bog će početi da nešto uradi. I oni su shvatili to i rekli su, Bog nas izvlači. Bog će nam dati novo oslobođenje. I to oslobođenje će biti na krilima orlovim. Potrčat ćemo i nećemo se umoriti. Mi ćemo krenuti i izaći ćemo odavde i ovo nije kraj. Nije kraj. Biće neki novi početak. Opet će se desiti i Bog će to opet uraditi. Biće novi izlazak iz ropstva. Novi izlazak će biti zapravo novi put. I pogledajte sad kako u Isaiji 43. poglavlju piše. Ovako govori Gospod, izbavitelj vaš, svetac Izraeljev, vas radi, poslaću u Vavilon. Kaže, vas radi, ja ću poslati u Vavilon, cara Kira, i pobacat ću sve prevornice i haldejce s lađama kojima se hvale. Ja sam Gospod svetac vaš, stvoritelj Izraeljev, car vaš. Ovako govori Gospod koji je načinio po moru put. I pogledajte sada, on čini po moru put i po silnim vodama stazu, koji izvodi kola i konje, vojsku i silu, da, šta piše dalje? Sve, zapravo svi pogađaju i ne mogu. Svi popadaju i ne mogu ustati. Da se ugase kao što se gasi sveštilo. Ne pominje šta je pre bilo i ne misle o starim stvarima. Evo ja ću učiniti novo, odmah će nastati i neće li ga poznati. Ja ću načiniti u pustinji put, reke u suvoj zemlji. Ovdje je reč o povratku iz Vavilona. Gospod je načinio put kroz more, to je bio put izlaska iz Egipta, i taj novi izlazak je slika onoga starog izlaska. Gospod je načinio po moru put, ovo je oslobođenje iz Vavilona, je zapravo novi izlazak. Idem da učinim nešto novo, što će biti veće od onoga što je bilo prethodno. Ja ću uraditi u pustini put, ne ostajemo u onome u čemu se nalazimo, pred nama je put nemoguć, ali napred se mora ići, nazad se ne može. I pogledajte sada šta kaže dalje. Novi izlazak će biti zapravo novi put. I prvo ime koji su hrišćani dobili u Novom Zavetu je sledbenici puta. Kada čitate dela apostolska, vi vidite da su hrišćani sledbenici puta. I najčešća metafora apostola Pavla je bila
Kako ste primili Hrista, tako i hodajte u njemu. Hodanje, to je put i bit će novi izlazak kroz pustinju. Proroci shvataju da prvi izlazak nije bio dovoljan, da očevi su bili oslobođeni, ali su kasnije postali žrtve svoje lične sebičnosti, postali su žrtve Vavilonjana. Potreban je novi izlazak, dublji, širi, veći. Nešto trajnije od tog prvog izlaska. To je taj stvarni razlog zašto su robovali grehu, smrti i nasilju. To je taj Egipat koji je ostao u njihovim srcima. Da li je moguće da će se istorija ponoviti? Da li je moguće da će njihova deca doživjeti isto što su doživjeli i oni? Zato što njihov jedini problem nije bio Faraon, nije bio Egipat. Znate šta je bio problem njihov? Njihov problem je bio što je Egipat ostao u njihovom srcu. Oni su izašli iz Egipta, ali Egipat nikada nije izašao iz njih. Priroda je čudo. Oni su ušli u taj Egipat i taj Egipat, to sistemsko i strukturno zlo, taj greh je ostao duboko u njima. Oni su izašli iz Egipta, ali Egipat nikada nije izašao iz njih. I zato su vrlo brzo oni stvorili isto to carstvo egipatsko. Faraon je postao Solomon. Bog ih je izveo iz Egipta, ali je još gori Egipat ostao u njihovom srcu, a oni čine da ljudi povređuju jedni druge, ugnjetavaju. Stvarni problem nije politički sistem, već ugnjetavanje koje se nalazi u ljudskom srcu. A taj novi izlazak neće biti samo geografski izlazak iz Vavilona, to će biti već izlazak iz greha. Ovo je sad jako važno. Znači, Bog će ih ponovo izbaviti i Bog će ih ponovo izvesti, ali to neće biti samo novi geografski izlazak. To će biti izlazak koji će promeniti ljudski problem srca. Mnogo dublji, mnogo širi. I tu, na rekama Vavilonskim, oni shvataju da rješenje mora da bude šire i dublje nego rješenje problema jednog naroda. I zato im je potreban novi izlazak koji će pokazati novi put rješenja za ljudsko srce. I zato Bog na taj put poziva ne samo Jevreje, nego sve. I pogledajte ove stihove ovdje. I glas nekoga koji viče, kaže, popravite u pustinji put Gospodnji. Popravite u pustoši stazu Bogu našemu. I javit će se slava Gospodnja i svako će telo videti, jer usta Gospodnja govoraše. Pripravite put Gospodnji u pustinji. U pustinji, ali ovaj put, na taj put u pustinji su pozvani svi. Svako će to videti. Ne samo jedan narod, ne samo jedna nacija, i svako od svih naroda će moći da dođe kući. Pozvani su svi, do krajeva zemaljskih, svi narodi. I zato kaže dalje, izađite iz Vavilona, bežite od Vavilonjaca, glasno pevajući, objavljujte i kazujte. Razglašujte do krajeva zemaljskih. Poruka je za sve narode. Recite, izbavi Gospod slugu svog Jakova. I ovdje vidimo kako pisci Biblije idu od delova do univerzalnog. Konkretna narodna grupa Jevreji će izaći iz jednog konkretnog geografskog mjesta Vavilona, ali to nije rješenje samo njihovih problema. To je rješenje čitavog sveta. Šire i važnije. I zato će novi Mojsije biti ko? Zato će novi sin Davidov, novi Solomon biti ko? Hristos. Vidite kako Bog rešava problem. Problem nije Egipat, problem nije Vavilon, problem je Egipat u kojem smo se svi rodili. I zato je događaj u Egiptu tako važan i za pojavu Isusa Hrista i njegovog carstva. Problem je sistem u kome se svi rađamo. Vi i ja živimo u Egiptu. Greh koji je u srcu, to je naš najveći problem. Bog će drugim izlaskom iz Vavilona rešiti baš ovaj problem, problem ljudskog greha. I to će biti drugi izlazak koji je dublji, veći, trajniji od prvog. Potreban će biti novi brak, gde kaže u Izaiji 40. poglavlje, tešite, tešite, narod moj, govori Gospod vaš, govorite Jerusalimu, ljubazno, pazite, Jerusalimu ljubazno govorite i javljajte mu da se navršio rog njihov,
da mu se bezakonje oprostilo, jer je primio iz ruke Gospodnje dvojinom za sve grehe svoje. Nastalo je vreme da se govori ljubazno. Kad Osija ima iskustva sa time da se njegova žena vraća svom starom zanatu, znate s kim je Osija prorok bio oženjen? Njegova žena je bila bludnica. I Bog je njega oženio sa bludnicom da bi mu pokazao nevernost Božjeg naroda prema Bogu. I u jednom trenutku Osijina žena ostavlja njega i odlazi da se bavi starim zanatom. I sada zamislite sliku. Osija dolazi, nalazi je tamo negde, uvata je za kosu, odvlači kući i kaže će joj, ti ćeš sedeti ovde, bit ćeš mi verna i više to nikada nećeš raditi. Hoće li to zaustaviti ovu ženu? Hoće li Bog tako da se ponese prema svom narodu? Pa neće. Ne može kazna da zaustavi. To neće funkcionisati. Ako ne budete poslušali, kaže u 2. Mojsijevoj 19.5, Bog kaže, ako me budete poslušali, ja ću biti vaš Bog. To ako nije ispalo najbolje. Zato je potreban novi zavet, novi brak. Isaija govori da tvorac će postati muž. Kada govori o braku, govori o savezu. U ovaj brak nije pozvan samo jedan narod, već je pozvana čitava zemlja. Bog će učiniti novi zavet, ne sa Jevrejima, nego sa svim okolnim narodima. Jer ti je muž, tvorac tvoj, ime mu je Gospod nad vojskama, izbavitelj ti je svetac Izraeljev, Bog sveti, svetoj zemlji zvaće se, jer kao ženu ostavljenu i u duhu ožalošćenu dozvate Gospod, i kao mladu ženu poslušnu, puštenu, govori Gospod. I kaže dalje, kaže, evo ide dani, govori Gospod, kada ću učiniti sa domom Izraeljevim i sa domom Judinim novi zavet. Ne kao onaj zavet koji sam učinio sa ocima njihovim, ovo će biti drugačiji, kada ih uzeh za ruku, da ih izvedem iz zemlje Misirske, jer onaj zavet moj, oni, šta kaže dalje? Pokvariše. A ja im bejah, muž, govori Gospod, nego ovaj zavet što ću učiniti sa domom Izraeljevim, posle ovih dana, govori Gospod, metnuću zavet svoj u njih, u njihova srca, napisat ću ga. I bit ću im Bog i oni će biti moj narod. Kako je to bilo sa prvim zavetom? Dok se još Mojsije vratio sa brda Sinaj, sa pločama zakona, zatekao idolopoklonstvo. Još se atrament nije ni osušio na papiru zaveta, a oni su već prekršili prvu zapovest. Nećeš imati drugih bogova sem mene. Religija nije osnovana na strahu, na munjama, na gromovima, sevanjima, zemljotresima. Religija je osnovana na ljubavi. Radit ćete ovo zato što želite to da radite. I to je taj novi zavet. Nema više teofanije, nema više munja, sevanja i tako dalje, da se narod straši, baca na zemlju. Radit ćeš to jer želiš to da radiš. Ako ne želiš, ti si apsolutno slobodan. Tako vlada Bog, a njegova sila je zapravo ljubav. I ovako govori Gospod, vratih se u Sion i naselih se usred Jerusalima, i Jerusalim će se zvati grad istine i gora Gospodnja nad vojskama, sveta gora. Ići će mnogi narodi govoreći, hodite da idemo na goru Gospodnju, u dom Boga Jakovljeva, i učit će na svojim putevima i hodat ćemo stazama njegovim, jer će iz Siona izaći zakon i reč Gospodnja iz Jerusalima. Sudit će među narodima i karat će mnoge narode, te će raskovati mačeve. Pogledajte sad ovu rečenicu. Jako važna rečenica za događaje na Bliskom istoku. U Jerusalimu više nikada neće biti rata. To je taj novi Jerusalim koji će se uspostaviti. Kaže, i sudit će među narodima i karaće mnoge narode, te će raskovati mačeve na raunike i koplja svoja na srpove. Neće dizati mača narod na narod, niti će se više učiti boju. Neće više rata biti. Ja osnivam carstvo, ne da se trguje na oružanje, kao što je radio Solomon. Novi car Solomon neće trgovati. Kada bude video mač, on će reći, mač nije moje sredstvo kako se ratuje. Novi ljudi, novi brak, izaći će iz ropstva i krenut će putem kući.
Gde? Njihova kuća će biti Jerusalim. Ali kakav će to biti Jerusalim? Hoće li opet biti onaj stari politički sistem, država, dvorovi, sluge, palate, hramovi? Nema više ništa. Hoće li se vratiti na staro? Zaharija će reći da će to postati grad pravde. Isaija će reći to će postati grad mira, stvarnog mira i sigurnosti, pravi Jerušalajim. To će biti drugačiji, novi tip Jerusalima. I taj Jerusalim će imati nove stanovnike i kaže u Isaiji 66:20 i svu ću braću vašu iz svih naroda dovesti Gospodu na dar, na konjima i na kolima, i na nosilima, i na mazgama, i na kamilama, ka svetoj gori mojoj u Jerusalimu, veli Gospod, kao što prinoseše sinovi Izraeljevi dar u čistom sudu u dom Gospodnji. Bog će pozvati iz svih naroda da dođu u Jerusalim. Ali kako mogu između svih naroda da dođu u Jerusalim? Kako je to moguće? Pogledajte šta kaže Isaija u 2. poglavlju. Kaže, biće u potonja vremena gora doma Gospodnjeg utvrđena u vrh gora i uzvišena iznad humova. Isticat će se k njoj svi narodi. Ići će mnogi narodi govoreći, hodite da idemo na goru Gospodnju, u dom Boga Jakovljeva, i učinit će na svojim putevima, i učit će na svojim putevima i hodit ćemo stazama njegovim, jer će iz Siona, iz Jerusalima izaći zakon i reč Gospodnja iz Jerusalima. I reći će mu, trči, govori onom mladiću i reci, Jerusalimljani će se naseliti po selima radi mnoštva ljudi i stoke što će biti u njemu. Znate šta ovo kaže? Svi stanovnici Jerusalima će osloboditi Jerusalim za druge narode. Oni će se naseliti u okolna sela da bi Jerusalim mogao da primi narode iz svih krajeva zemlje da uče put Gospodnji. Dom Gospodnji je hram. Gde je stajao hram? Na brdu Morija, na gori Sinaj. Ovo će biti novi tip Jerusalima. Jerusalim će biti bez zidova, nema više utvrđenja. Tamo će biti toliko ljudi, tamo će biti toliko veliki hram da će u njega moći stati svi narodi. Ali više to neće biti hram sazidan od cigala. To neće biti hram kao Vavilonska kula, to neće biti hram, taj treći hram kao Solomonov hram, to će biti nešto mnogo šire, mnogo veće i mnogo dublje. I zato je potreban, kaže, novi izlazak iz Vavilona koji će rešiti problem ljudskog greha koji je duboko u našoj prirodi. Potreban je novi put po pustinji, potreban je novi zavet, potreban je novi grad, potreban je novi hram koji je dosta veliki da može da stane ceo svet, potrebna je nova ljubav u srcima i potreban je novi tip odnosa sa Bogom. I to će sve rezultirati jednim ujedinjenjem. Isaija 19, od 19 do 23 kaže, a u to će vreme biti oltar Gospodnji gde? Usled zemlje Egipatske. Ovo je nečuveno. Zamislite, Isaija piše jevrejskom narodu o njihovim najvećim neprijateljima, to je Asirija i Egipat. I kaže, oltar će biti u Egiptu. A kako je moguće da će oltar biti u Egiptu? A oni su izašli iz Egipta. Egipat je sistemsko i strukturno zlo koji ih uništava. I sada Bog kaže, oltar će biti tamo. I spomenik Gospodnji na međi njegovoj. I bit će znak i svedočanstvo Gospodu nad vojskama u zemlji Egipatskoj. Kada stanu vikati ka Gospodu na nasilnike, on će im poslati spasitelja i kneza i izbavit će ih. I bit će poznat Gospod Egipćanima i poznaće Egipćani Gospoda u to vreme. I služit će mu žrtvama i darovima i zavetovaće zavete Gospodu i izvršavat će. Tako će Gospod udariti Egipat i udarivši iselit će ga, jer će se obratiti ka Gospodu, umolit će mu se i iselit će ih. U to će vreme biti put iz Egipta u Asiriju i Asirac će ići u Egipat i Egipat će ići u Asiriju. I služit će Gospodu Egipćani i Asirci. Gde će biti oltar? U Egiptu. Najveći neprijatelj Egipta, Egipat služit će Bogu. Kada god ljudi pozivaju Gospoda, on šalje spasitelja, on ratuje i oslobađa i on nešto čini. Ovo je odzvanjalo u ušima onih koji su sedeli u Vavilonu kao pesma budućnosti. Njihov najveći neprijatelj
će prihvatiti Boga. On će postati njihov brat i sestra. Dva najveća neprijatelja. Asirija je porobila 10 plemena i odvela ih u ropstvo, a u Egiptu su bili u sistemu. Šta će spojiti Egipat i Asiriju? Šta će ih ujediniti? Pa put. Kakav put? Put obožavanja Boga. To je rešenje iz Vavilona. Novi put, put obožavanja Boga. Ali bit će i neko treći zajedno sa njima. I kaže, u to će vreme Izrael biti treći sa Egipćanima i Asircima. I bit će blagoslov posred zemlje. Jer će ih blagosloviti Gospod nad vojskama govoreći, da je blagosloven moj narod egipatski i moj narod asirski, delo mojih ruku i nasledstvo moje Izraelje. Svako ko se preda Gospodu, bit će njegovo vlasništvo. Njih troje će sesti oko jednoga stola u jednom gradu, gde neće više biti rata, gde neće biti mačeva, gde će biti prosperitet. Je li je to moguće? Evo, mi o tome čitamo u Svetom pismu, a šta danas vidimo tamo? Zamislite, kakva je to bila muzika u vreme Isaije. Isaija je to prorekao. Ako će se ovako nešto stvoriti, onda je to sigurno novo stvaranje. To ne može biti normalno. I zato Bog kaže, bit će novo stvaranje. Jer gle, ja ću stvoriti nova nebesa i novu zemlju i što je pre bilo, neće se spominjati, niti će na um dolaziti. Jer kao što nova nebesa i nova zemlja, što ću ja načiniti, će stajati preda mnom, veli Gospod, tako će stajati seme vaše i ime vaše. I vugi i jagnje zajedno će pasti. I lav će jesti slamu kao vo, a zmija će biti hrana prah, neće uditi ni potirati na svoj svetoj gori mojoj. Mi ovdje vidimo da će biti novi tip odnosa, da više neće biti smrti, da više neće biti nasilja. Ko će sve to pokrenuti? Ko će sve to učiniti? Novi Jerusalim, novi tip odnosa. Proroka kaže, ispred tebe, između braće tvoje, kao što sam ja, podignut će ti Gospod Bog tvoj, njega slušajte. Kaže u 5. Mojsijevoj 18:15. Potreban je neki novi Mojsije. Jer nam se rodi dete, kaže Isaija u 6. poglavlju, sin nam se dade kojemu je vlast na ramenu, ime će mu biti divni, savetnik, Bog silni, Otac večni, knez mirni. Bez kraja će rasti vlast i mir na prestolu Davidomu i u carstvu njegovom će se urediti i utvrditi sud i pravda od sada pa do veka. Šta je rekla carica Savska Solomonu? Ti si postavljen da sudiš pravdu. I sada Isaija kaže, pojavit će se neki novi Solomon, koji će biti drugačiji, savetnik, Bog silni, Otac večni, knez mirni, koji će uspostaviti svoju vladavinu sa sudom i pravdom. Od sad pa zauvek. I to će učiniti revnost Gospoda nad vojskama. Doći će novi Mojsije, novi sin Davida, novi Solomon i on će biti car mira. To će biti jedan novi tip carstva. I šta će raditi taj car? Kako će biti ustrojstvo u njegovom carstvu? To poslanje tog novog Solomuna je zapisano u Isaiji 66:1, a Hristos ga je citirao. Hristos je taj novi car. Duh je Gospoda Boga na meni, jer me Gospod pomaza da javljam dobre glase krotkima, posla me da zavijem ranjene u srcu, da oglasim zarobljenima slobodu i sužnjima da će se otvoriti tamnica. Kada je Hristos ovo pročitao? Prvo subota kada je izašao, uzao Isaiju i ovo im je pročitao. I oni su se svi podigli. Zašto? Jer je ovo bio, oni su ovo jako dobro znali. I sada to proročanstvo Hristos čita i kaže, to se danas ispunilo na meni. Šta će biti poslanje ovoga? On će biti car koji će čuti svakoga, on je ovdje i za one koji su ugnjetavani, ovo je radosna vest za siromašne. I zato je Hristos gde god išao prođe čineći dobro. Uspostavio je novo carstvo, novu vladavinu, nova pravila. To je Hristos koji će rešiti problem. A kada počne svoju službu u Luci 6, čitaće, blagosloveni su oni koji su siromašni. Radosna veza, siromašne, potlačene, ucveljenje, ranjene, robove i zatvorene. Zašto? Jer je Bog osetljiv
kada jači biju slabijeg. On to ne podnosi. I zato kaže da će njegovo rođenje biti drugačije, nadprirodno, veseli se nerotkinju koja ne rađaš, rodit će ga žena koja nikada nije rodila, zapevaj i poklikni ti koja ne trpiš muke od porođaja, jer pusta ima više dece nego li ona koji ima muža, veli Gospod. Ovo rođenje neće biti rođenje isto kao i kod drugih careva, i za ovog rođenja će stajati sam Gospod Bog. Kakva divna proročanstva. Tako da vraćamo se na vodama vavilonskim, tamo su sedeli i plakali. I kad god neko plače, on će dobiti novu šansu. Jer Bog nije ravnodušan prema plaču. Suze natapaju zemlju i od te zemlje će nešto izniknući. To je uradio jednom i uradit će ponovo. Od plača, tlačenja i patnje rodit će se nešto novo. Rodit će se novi izlazak, novi put će biti objavljen, novi brak i novi savet će biti sklopljen, novi grad, novi Jerusalim će biti uspostavljen, novi hram postavljen, nova ljubav isprobana, novi Mojsije će to povesti i novi sin Davidov će se pojaviti. Večeras ćemo razgovarati o pojavi tog novog cara. O Hristu koji će hodati Jerusalimom. Da li će Jevreji prihvatiti novog cara, novog Solomona, koji je hodao njihovom zemljom? 34. godine će izgubiti sve. Da li to što rade sada imali ikakvog smisla ako nisu prihvatili ovo novo rješenje? Njihovo rješenje je apsolutno bilo u Hristu. Bez Hrista sve je beznačajno. I kako je to Bog zamislio? Sad ste vidjeli priliku kroz sva ta proročanstva, razgovarat ćemo posle, kroz sva ta proročanstva kako je Bog zamislio da stvari funkcionišu. Ja bih ovdje stao i pozivam vas večeras da budemo ponovo zajedno i da idemo